Nova perspektiva zemljoradnička zadruga svake godine organizuje ove poslove u trajanju 2 do 3 meseca tokom letnjeg perioda kada se čisti kanal Rogozo ručno i time se omogućuje normalan protok vode i u ovim kišnim periodima pre i posle letnjih meseci. Oni su aktivni, dakle tu kad kažem nova perspektiva, to je novomalska zemljoradnička zadruga, tu je i mesna zajednica, tu su i drugi građani koji aktivno učestvuju u ovome. Znači nije samo jedna zadruga, mesna zajednica, savet mesne zajednice i svi drugi građani koji su uključeni. Aktivno se radi svake godine i omogućava se da građani budu bezbedni što se tiče poplava.